paklena noć. Noć u Zadruzi protekle turbulentno sa gomilom svađa i nasilja. Kao jedan od najgadnijih izdvaja se Erminin napad na Mensura. Dok Ermina govorila, Crnogorac je sve vreme dobacivao što je nju izbacilo iz takta pa je rešila da se fizički obračuna sa njim. Ermina u jednom momentu iz čiste mira potegla flašu i gađala Mensura koga je pogodila u glavu, tako da obezbeđenje nije uspelo da je spreči u napadu, a Ajdar Pašić se smeškao provokativno provocirajući je i dalje i praveći se da mu se ništa nije dogodilo. Iako je strogo zabranjeno čak i polivanje, a kamoli fizički kontakt, produkcija munjevito reagovala i kaznila Erminu nedeljnim honorarom. Doduše, Mensurovi fanovi su besni jer smatraju da je diskvalifikacija jedina prava kazna za Erminu kako bi se dalje nasilje potpuno izbacilo iz upotrebe u ovom popularnom realitiju po nazivu Zadruga.